Jedno obaveštenje samo pre početka videa. Imao sam malo problema sa zvukom u toku videa, tako da ćete u pozadini čuti onako neko zvrckanje, šuškanje. Sve o svemu, ali može da se razume video i zvuk i mislim ono što govorim, ali do sledećeg videa ću to da rešim taj problem, pa bih vas molio za razumevanje. Pozdrav kripto drugari, dobrodošli na kanal Kriptografije. Ja sam Sale i danas sam vam donao par novosti iz kripto sveta i želeo bih da vam pokažem jedan novi token koji će možda u budućnosti biti zanimljiv i pokazao bih vam par podataka vezano za Hyperverse, jer to je ta pasivna mogućnost pasivne zarade što smo vam nedavno prikazali. Pa pošto ne smem da ulazim direktno u akont svoj, ima jedan drugi način na koji bi vam prikazao šta se tamo dešava u stvari. A pre toga bi još da se nadovežem na zadnji naš video koji smo izbacili, vezano za ovaj Meta Bounty Hunters NFT, dobio sam jedno pitanje vezano za to. Samo ukratko bi još rekao da tu se radi o tome da ako kupite ove NFT-ove, one će vam generirati pasivnu zaradu, što dobijate na vaš Metamask wallet u obliku Ethereuma u iznosu oko $200 na mesečnom nivou. Sad pitanje je bilo da odakle oni finansiraju tu pasivnu dividendu, Sad radi se o tome da kroz kupovinu ovih NFT-ova koji koštaju oko $2000, znači 0.65 Ethereuma, Dobro, sad je cena Ethereuma malo pala, tako da ni nema $2000 trenutno. Znači, kroz kupovinu ovih NFT-ova, taj novac će biti stavljen u Kali Finance Capital Fund i tamo će biti stakeovan. I iz tog stakinga ćemo mi u stvari da dobijamo te pasivne dividende, što će nam biti isplaćeno svaki petak i na mesečnom nivou će da iznosi oko $200 u Ethereumu. Sad, ovde vidite kako se ovi skinovi još uvek menjaju, to je zbog toga što još uvek ima 3000 komada koji mogu da se kupe. Mi koji smo to već pre nedelju dana ili pre par dana, već ne znam nije tačno datum, uglavnom nedavno smo kupovali, mi smo već dobili fiksno koji skinovi pripadaju nama, zato se ovde više ovi skinovi ne menjaju tako. To ukratko sam samo o tome to steo samo da spomenem, vezano za tu pasivnu dividendu, odakle to dolazi u stvari. I u slučaju da imate neka dalja pitanja za ovo, možete nas slobodno potražiti na Discordu. Pa bih da pređem na novosti što sam vam donao. Pre toga bih vam pustio jedan video, pa da ga saslušamo. That's a great asset. More inflation. What a stupid son of a bitch. Pa da, evo, znači, to je predsjednik Biden, trenutni predsjednik Amerike. Znači, ovde je jedan reporter Fox Newsa pitao predsjednika da li vi mislite da je inflacija neko političko pitanje što ćete kasnije na izborima moći da upotrebite kao verovatno svoju korist, ili tako? I onda predsjednik odgovara, ne, ovo je dobro finansijsko sredstvo i treba nam više inflacija. I na kraju, ono zadnje što je opsovo, to ne moram da prevodim, to svako razume. Znači, to je predsjednik jedne trenutne najveće imperije koji se tako ponaša u javnosti. Mislim, nikakav dalji komentar neću dati za to. Ali što je bitno i zašto sam vam pokazao ovaj video, znači šta možemo da očekujemo ako predsjednik Amerike, to jest jedne od najvećih imperija na svetu koja upravlja dolarom, pošto dolar je trenutno još uvek svetska rezervna valuta i sve se mrda u dolaru. Oni vode dolar namerno u još veću inflaciju. Znači znamo ako od cene dolara, odnosno od dolara zavisi cena nafte, a od nafte zavise sve ostale fiat valute na svetu, pošto je dolar još uvek rezervna valuta. Tako da, a oni ga teraju namerno u još veću inflaciju.
trenutna zvanična inflacija u Americi je oko 7,5%. A ako je to zvaničan podatak, onda znamo da je to mnogo veće u stvarnosti. Ali već sama po sebi 7,5% je baš veliko. Znači, to nije bilo, zadnjih 40 godina nije bilo taka velika inflacija. Zvanična, ponavljam, znači, zvanična je uvek laž, jel tako? I sad, tako da, ljudi koji nisu ništa uložili i imaju samo fiat valutu, hitno treba da razmisle kuda da spašavaju svoj novac. Znači, bilo da uložite u kriptovalute ili zlato, srebro, svejedno, samo što dalje od papirnog novca, jer papirni novac gubi na vrednosti iz dana u dan. Znači, ja se recimo još sećam hiperinflacije što smo imali u Jugoslaviji još 90. godine, ja sam bio mali još onda, ali znači tačno se sećam da mama kada je dobila prepodne platu, za par sati već nije mogla pola toliko da kupi za tu vrednost. Jer kod nas je u to vreme bila hiperinflacija, što znači da je bilo, ne znam, već tačno 60-70% dnevno. Znači to je bilo strašno, možda se neki od vas isto sećate. Znači imali smo novčanice na kojem je stajalo i milijardu i znači 1 i bezbroj nula iza toga. I jednostavno taj novac ništa već nije vredeo. Se sećam recimo da je i tata izračunao da kad bi on sad otišao na posao samo po platu, više bi ga koštao benzin nego što bi bila vrednost cele njegove plate u ono vreme. Tamo smo u ono vreme smo imali, nemačka marka je u to vreme bila jaka i stabilna, pa su ljudi uglavnom bežali u marke, ali sada pričamo o hiperinflaciji, znači ako u slučaju da dođe do hiperinflacije dolara, odnosno eura, to će pogađati ceo svet i nećemo imati izbora u koju drugu valutu da bežimo. I takođe, ljudi u ono vreme, znači 90-ih, su imali ljudi koji su imali recimo zemljišta pa su uzgajali, šta znam, voće, kukuruz ili tako nešto, su mogli da se snalaze nekako, recimo bio sam lični svedok da su ljudi plaćali za koje kakve usluge sa jajima recimo ili nekim drugim namirnicama, odnosno koji imao neke nakite od zlata i tako dalje, prstenje su prodavali, odnosno zamenjivali direktno za neku uslugu, odnosno za namirnice. Znači to je bio veoma haotičan period. I nažalost mi se približavamo sada tome ponovo, samo što sad neće biti u opasnosti samo dinar, nego će biti u opasnosti svaka fiat valuta, pošto sve kreće od dolara, a dolar trči i to veoma brzo prema velikoj inflaciji. Tako da, molim vas, razmislite ponovo. Znači, mnogi ljudi ne znaju kakav rizik imaju s tim što svoje pare, recimo, drže u banci ili nisu uložili u ništa drugo, kao recimo kriptovalute ili zlato koja ima vrednost i vrednost će mu sve više rasti, dok vrednost papirnog novca iz dana u dan opada. Znači, molim vas, razmislite o tome još jednom. Sljedeća vest što bi vam ovako prikazana kratko, to je da Google traži ljude, odnosno već i zapošljava stručnjake za blockchain tehnologiju. To znači da se spremaju za nešto u kripto svetu. Možemo se recimo prisjetiti da ranije Elon Musk sa njegovom kompanijom Tesla je isto tako počeo, tražio je stručnjake za blockchain, a danas su već duboko u blockchain tehnologiji, primenjuje je za više stvari i posjeduju naravno i kriptovalute. Tako da ovo je također jedna pozitivna vest, što pokazuje da se kripto sve više prihvaća u svetu. Tako da je to za nas veoma pozitivno. Onda recimo imamo tu sljedeću vest. Puma, Pomalo internet ovdje igra sada. Znači, firma Puma se također ubacuje u NFT pijacu, čak i u metaverzum. I oni također zapošljavaju i traže sve više stručnjaka za blockchain tehnologiju. Pre par meseci su Nike i Adidas su izjavili da žele da prisustvuju više metaverse projekata, što je napravilo to da je pokrenulo lančanu reakciju i domino efekat, što znači kod svojih konkurenata,
pošto će konkurencija naravno da ih prati, jer ne bi da izostanu, ili tako. Puno varijacija postoji već danas u NFT-u svetu i mnogi od vas možda interesuje verovatno kako sad to može da izgleda, recimo, iz ugla jedne ovakve firme kao Puma. I sad ovde se radi o tome, ovde Puma objašnjava da će oni za svaki svoj proizvod napraviti jedan NFT koji će garantovati kupcu određenog proizvoda da je proizvod originalan. I to može biti jako interesantna inovacija za budućnost, jer ako recimo neko želi da proda već neki proizvod ili nekom drugom, bez odgovarajućeg NFT-a, onda će se moći prepoznati da je taj proizvod u stvari samo kopija, znači da nije originalan. I to će se moći primeniti recimo za patike, za dukseve i tako dalje, ili za bilo šta. Tako da to je isto jedna interesantna vest i po meni pozitivna, jer tu se isto pokazuje akceptanc kripto i NFT sveta. I da vidimo samo kojim tempom se razvija NFT svet. Ovde možete da vidite da Coinbase, koji je druga najveća kripto berza na svetu, uskoro će omogućiti da se bankovnom karticom direktno može kupiti NFT. Jer do sada smo imali opciju da je već bila opcija da se sa karticom može kupiti direktno i prodati kriptovaluta, a uskoro će biti moguće da se NFT lako zameni za fiat novac. Znači to je ponovo isto jedna ovako zanimljiva vest. Pa to mi je bilo ovako malo kad sam gledao vesti, interesantno da vam prikažem. A sad bi da vam pokažem jedan token. Znači ovo je veoma svež projekat, pre možda nekih mesec dana je krenuo, upravo zbog toga ima i veliki potencijal za napredak, vidite ovde i cena koliko je niska još. Ali što je još zanimljivo od toga da vam donosi pasivnu dividendu. Sad ću vam i objasniti kako i zašto. Samo malo ukratko par podataka o ovom projektu. Znači iza ovog projekta stoji veoma veliki i aktivan community. Izbacili su 1 bilion tokena, kao što vidite, i od toga polovina je već spaljena. Sad, ovaj community radi na tome da već u martu stvore jednu NFT platformu tipa OpenSea, na kojem će se svi troškovi za transakcije i za sve procese koji se tamo odvijaju koristiti upravo ovaj token. Znači, fee će se odvijati u ovom tokenu, što znači da će se i dalje spaljivati. Znači, ponuda će se sve više smanjivati. A što je interesantno i kako dobijamo pozitivnu dividendu od ovog tokena je ta da, svi koji kupuju i prodaju ovaj token, 25% od toga odlazi u jedan pool, znači vrednost u 25% odlazi u jedan pool iz kojeg nama šalju, odnosno isplaćuju ove pasivne dividende. 2% od prodatog i kupljenog ide za marketing i 1% još u liquidity pool. Znači, sve što vam je potrebno za ovo, da njega možete kupovati na PancakeSwapu, ali zbog toga morate imati MetaMask wallet na smart chainu, naravno. Sad, kupovina je veoma jednostavna i pasivnu dividendu dobijate, to moram još napomenuti, dobijate u BUSD-u, znači to je stablecoin od Binance-a. Sad ovde za primjer, kad hoćete da kupite SafeH token, znači ovde recimo sad za $5 kad bi hteli da kupite i samo ovde stisnete na swap i confirm, nećete moći. Evo vidite, ne prihvata. Znači jedini trik svega je samo da morate ovde na količinu SafeH-a iza još dodati tačku i 2 nule. I tada će transakcija da prođe. Evo vidite, tu se dešava, treba samo da stigne, eto ga, tu jednom još konfirmacija. I to je to. Znači to je samo trik u svemu. Znači u slučaju da neko proba da kupi recimo i ne može, to je samo toliki trik da morate dodati ovde iza još tačku i 2 nule. Evo ga, transakcija je akceptirana. Znači to izgleda tako da vi samo kupite jednu količinu ovog tokena što mislite da držite i dobijate dnevno pasivnu dividendu u obliku BUSD-a.
Sad ja sam tu uložio nekih $700, čisto ono eto da probamo kako šta funkcioniše i mogu vam reći da otprilike dnevno na $700 uloženih dođe oko $3-4 pasivne dividende u obliku BUSD-a. Sad to može da se, sve to zavisi od prometa ovog SafeH tokena, može da se desi da 2 dana ne dobijete dividendu, pa onda 3. dan dođe, znači to je onako veoma različito, sve je zavisno od prometa. Tako da, eto, to sam teo ovako da prikažem, deluje zanimljivo i moguće da će imati veliki potencijal zato što je, veoma svež projekat, naravno zbog toga je i veoma rizičan. Tako da, ovo nije finansijski savjet, ništa, samo eto, teo sam da pokažem jednu opciju. Naravno, morate imati MetaMask za to i na Smart Chainu se odvija sve i malo Binance Coina treba da imate zbog troškova transakcija i tako dalje. Sad to je bilo to i kao što sam rekao, teo bih još samo malo da vam pokažem neke stvari o Hyperverzu. Znači, pošto ne mogu da ulazim direktno u akont, teo bih da vam pokažem na ovaj način, pošto kao što znate, odnosno koga interesuje i pogleda prezentaciju o Hyperverzu, može da vidi da se tamo znači pasivnu dividendu vadimo u obliku MOF tokena, da tako, to šaljamo na OKX berzu i tu je prodajemo i tako dolazimo do USDT-a. Sad ovdje ne mogu puno unazad da vam pokažem, tek od prošle godine novembra, znači nekih, skoro 3 meseca, ja otprilike svakih 10 dana vadim dividendu iz Hyperverza, oko $3.000. Sad to se uvek malo razlikuje, u zavisnosti od cene MOF-a, ali tu možete da vidite, tu je bilo 4.000, pa 2.000, pa to je Tron, izvinjam se, ovdje je MOF 2.000 i onda ponovo 3.000, ponovo 3.000, to je samo neka sića bila, evo ga 3.000 ponovo i evo i danas sam baš izvadio napolje, prodao 3.000, znači možete da vidite ovdje, ako zaustavite video pa izračunate svakih 10-ak dana otprilike oko 3.000 vadimo napolje trenutno. Pa ću vam tu s vremena na vreme ću ovako malo pokazati kako se taj projekat odvija, odnosno koliko možemo da zaradimo. I naravno ako imate nekih daljih pitanja za to ili bi htjeli da se pridružite ovom projektu, možete nas potražiti na Discord serveru i tamo ćemo sve dalje da objasnimo, odnosno da vam damo link za registraciju. Tako da, drugari, to bi bilo to. Danas je ovako malo jedan kraći video s novostima i ovako s nekim prilikama. Pa želim vam prijatan ostatak vikenda i vidimo se u jednom sljedećem videu. Pozdrav, drugari!